Ohrabrenje za građane stiže iz Narodne banke. Na redovnom kvartalnom obraćanju guverner Tabaković objasnila je da nema razloga za brigu i da trenutna inflacija od 12% ide do maksimalnih 14% u septembru i pada na 11% do kraja godine. A već 2024. očekuje se da se vratimo na stanje iz 2021. Za to vreme svako od nas vidi koliko je sve poskupelo, svako od nas razume da se nešto značajno dogodilo i uvijek je to mnogo više nego što nam ove statistike Narodne banke pokazuju. Šta smo još saznali od guvernera u priči Jasmine Dobrilović? Sve je poskupelo. Rečenica je koju čujemo na svakom koraku. I svako od nas najbolje zna kakvo mu je stanje u novčaniku. Iako je sve preko 10% hiperinflacija, u Narodnoj banci Srbije nisu zabrinuti. Inflacija bi trebala da dostigne vrhunac u septembru i to je na nekih 14%. Ono što na nivou godine očekujemo, to je neka prosečna inflacija od, ajde da kažem, između 11 i 11,5%. Nakon toga očekujemo da inflacija počne da se smanjuje negde od oktobra meseca i da uđe u granice cilja. U polju visoke inflacije ostajemo do polovine sledeće godine. U ovakvim uslovima, sa ovakvom geopolitikom, sa ovakvom poljoprivrednom sezonom i u Srbiji i u zemljama regiona koja se odrazila i na žitarice i na cene povrća, nije realno da bude manje od toga i nije realno da očekujemo značajniji pad pre toga. Razloga za inflaciju ima dosta, objašnjavaju stručnjaci iz Narodne banke Srbije, dok guvernerka Jorgovanka Tabaković na slikovit i pojednostavljen način obrazlaže skok cena. Sledi serijal. Smo imali pandemiju, potpuno zaustavljanje slavlja bez jedne svadbe, slave i potpuno, da kažem, svođenje potrošnje te vrste namirnice na najniži mogući nivo. Znači 152% poskupeo krompir jer se uopšte nije koristio, nije bilo svadbi. Slavlja, a ja se nadam da će biti i svadbi, i slavlja, i veselja, i samo lepih stvari. Dok se Tabaković, čija su mesečna primanja prema poslednjem izveštaju iz baze funkcionera Agencije za borbu protiv korupcije, 570.000 dinara neto, nada veselju, mi je pitamo. Koja je vaša poruka građanima za naredni period? Mi čujemo poruke iz vlasti da nas čeka teška jesen i teška zima. Šta vi kažete? Mogu da preporučim samo da ne kupuju na način da, iako nemaju dovoljno vremena, u prodavnicu u koju prvo uđu, onako kako i ja kupujem, nego da vidim, opet se vraćam na onu moju Don kafe, da li vi verujete da 100 grama Don kafe na jednom mestu košta 149 dinara, a na drugom 220? Pa mora da se, ako je nekome stalo, kao svakom od nas što je stalo da sačuva svaki dinar, onda treba da vidi gde je to, gde je najjeftinije. Nemam drugog saveta. Ali ima univerzalni savet. Pa ne mogu ja vama da kažem, bit će nam super ako ne znamo šta će biti sutra. Ali strah pretvorite u prijatelja. Verujte onom ko je vama pokazao da se bori za vas, zato što je funkciju doživeo kao odgovornost da za svoje građane uradi najbolje moguće. Koje je objašnjenje za to što su cene u Srbiji gotovo identične onima koje viđamo i u regionu i u evropskim? Nije tačno. Cene su ovde jeftinije jer se odavde švercuje gorivo, ovde dolaze iz okolnih zemalja da kupuju mnoge od proizvoda. Mnoge su cene niže. Više puta je guvernerka istakla izuzetan rast cena energenata u svetu kao jedan od ključnih generatora inflacije. Imamo i neke alternativne scenarije koje su razvili da ukoliko dođe do, recimo, prekida isporuka gasa iz Rusije u Evropsku uniju, doći ćemo do problema, recimo, da će cena inflacija duži period ostati na visokim nivoima, iznad tih 14%. U zavisnosti od eskalacije rata u Ukrajini i snabdevanja Evrope gasom, zavisi kako će se dalje kretati cene i kakav će biti uticaj na ekonomiju i devizno tržište. Do tad, trošite po preporuci guvernera. Jasmina Dobrilović, Newsmax Adria.